Jutarnji program i u nastavku nešto što smo možda malo i zaboravili, počeli da tretiramo kao jeftiniju varijantu i ništa više. A u suštini mnogo grešimo. Pričat ćemo o jednom posebnom vozu kako bi se setili svih. Sa nama je Dragana Stanković, Srbija voz. Dobar dan. Dobro jutro. Još i jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, da. Recite mi, šta je Srbija voz? Srbija voz je akcionarsko društvo za prevoz putnika. Odlukom Vlade Republike Srbije 2015. godine nekadašnje Železnice Srbije podelili se u 3 novonastale kompanije i jedna od njih je akcionarsko društvo za prevoz putnika Srbija voz, drugo je akcionarsko društvo za prevoz robe Srbija Kargo i infrastruktura Železnice Srbije. Pa vi ste mi negde najzanimljiviji. Znate kako, ljudi su često, koje su najčešće relacije, Beograd-Bar, ljudi idu u Grčku i tako dalje. Ja putujem voz iz više razloga. Potpuno nebitno da li se krca auto, ne krca, da li je, cena jeste važna, posebno ako ne je nas više, mi smo 4-člana porodica. Varijanta u kojoj vi sa decom predveče gledate pejzaže koji su neverovatni, koji inače ne bi videli, da se niko ne umara i ne morate da pazite. Kad se umorite i kada dođe vreme, legnete da spavate i onda se negde u zoru probudite, gledate kanjon, popijete kafu, zapalite cigaretu, ima i za to. Ima, našla ja. Ne morate vi da potvrdite, ali ima, našla sam. Ne bi se saglasila, znam, zabrana pušenja. Ima plavi tamo restoran, ništa, to je moje. I onda gledate te divne kanjone i probudite se tamo gde ste poželeli. To meni ne može da zameni ni avion, ni automobil, najmanje autobus, nikoga ne kritikujem. Koliko posla imate? Vi uvek dodajete vagone. Nije zaboravljen taj način putovanja? Ne, nije i nama je drago zbog toga. Srbija voz sa novim menadžmentom, naravno uz saradnju sa resornim ministarstvom, ulaže dosta napora za poboljšavanje svojeg usluga, odnosno kvalitete, odnosno komercijalne ponude. Kada su u pitanju međunarodni vozovi, odnosno vozovi koje vi sada pominjete... Sad je sve međunarodno. Kako se okreneš, kako pružiš ruku, neka granica. Pa dobro, ali najaktuelniji su vozovi naravno u letnjoj sezoni za Bar i za Solun. Tada, zbog proširenih kapaciteta, mi imamo predprodaju karata, uvršćavamo, odnosno proširujemo sastav voza i maksimalna je popunjenost oko 100%. Znala sam. I pritom puno dece, pa onda neko ponese tablet pa gledaju crtaće predveče. Stvarno je sjajno. Zaista od srca preporučujem. Preporučala sam i kolegama i prijateljima svake godine i pričam i fotografišem i zaista sam zadovoljna, ali sam naučila iz prakse da tražim plavi voz. I to su vagoni posebni. Kolika je ta kompozicija? Da li je to isti, kako se zove, lokomotiva, pardon? U sastavu međunarodnog voza za Bar, tačnije da budem precizniji u večernjem vozu za Bar, idu kola iz sastava plavog voza, odnosno salon kola. Tu je karta malo skuplja, ali daje veći komutitet u okviru toga. Ja mislim da je karta, možda ću sad slagati, mislim da je karta za cijelu porodicu izašla nekih 10 € skuplja, nešto paradoksalno malo. Otprilike da, oko 5 € za odrasle, u zavisnosti od dece, od uzrasta dece, cena karte ide da... Smešno. A voz stvarno čisti kao nov, a u stvari nije nov. Ne, to je voz iz 1953. godine. To je naša posebna ponuda u okviru Srbije voza, gde spada i voz nostalgija i voz romantika koje saobraćaju. Sad mi recite, pošto sam ja toliko se hvalila s tim da putujem plavim vozom, da imam mali lavabo u kupeu, da i tako dalje, izađem, otvaram prozor, vratim se, upoznam, pričam i tako dalje, pijem kafu domaću i to sve. Pošalje mi jedna koleginica fotografiju, kaže, ali to ovo, i pošalje mi 10 puta bolju fotografiju. Ko su sad ti vagoni? A to je osnovni sastav plavog voza koji saobraća po potrebi, odnosno po zahtevu trećeg lica. Taj voz možete da iznajmite za različite svečanosti, za venčanja, za proslavu rođendana, za sve od punog drveta, oni tepisi koji su... Zavese. Autentičan je voz, znači to je voz nekadašnje moći gde se prevozio drug Tito i državnici toga vremena. Osnovni sastav plavog voza čini Titov salon, De Gaulleov salon, vagon restoran i svečani salon. Naravno, sastav voza da se proširi i da se prilagodi potrebama zakupca. To je toliko luksuzno, udobno, ali pre svega
nostalgično zbog onih malih grbova koje malo pa negde vidimo onih snoplje, 600, baklje, ali ajde to na stranu. Sa druge strane je vrlo romantično. Međutim, vi ste romantiku zadržali samo za jednu liniju i jedan voz i nazvali ga voz romantika. A to je sasvim drugi voz sad u pitanju, odnosno u odnosu na plavi voz. To je voz romantika koji saobraća 1997. godine. Inače, sačinjavaju ga vagoni prvog, drugog i trećeg razreda, bife vagon i vagon za prevoz bicikla. To su restaurirani vagoni 30. godina prošlog veka. Nema kupea, to su oni kao Šinobus, to su mi tako zvali. A ne, nije kao Šinobus. Gledali ste film Montevideo? Jes. On je sniman u vozu romantika. A gde ide? Trenutno saobraća... Neće valjda Montevideo. Trenutno saobraća ka Sremskim Karlovcima. Srbija voz prati turističke ponude i usmerava voz na određenim relacijama u zavisnosti od zainteresovanja, odnosno interesovanja putnika. Polazi iz Beograda? Svake poslednje subote u mesecu voz romantika ide ka Sremskim Karlovcima. 26. maja sada su dani Kuglofa, to moram da naglasim. Tako da voz romantika ide za Sremske Karlovce, polazi u 9:30 iz stanice Beograd. Ukupno vreme putovanja, odnosno od Sremskih Karlovaca, iz Beograda do Sremskih Karlovaca traje negde oko 2 sata. Zatim čekaju turistički vodiči putnike. Putnici idu u razgledanje grada, vidit će tamo čuvenu Karlovačku gimnaziju, čuvenu česmu 4 lava, Sabonu crkvu, Rimokatoličku crkvu. A dajte te kuglove, šta je s tim kuglovi? Između ostalog i kuglofe. A možete da se proba? Naravno, to je sve organizacije, turističke organizacije Sremskih Karlovaca. Meni to zvuči skupo. Ne, cena karte je vrlo atraktivna. Mogu samo da napravim poređenje da je cena karte kao povratnog putovanja kao jedna čokolada od 300 grama. Vi se šalite? Ne. To je 300 dinara. 300 dinara karta? Da, 308 dinara, da budem precizna, je karta trećeg razreda, drugog razreda 380, a prvog 444. Za decu od 6 do 14 godina i za penzionere cena karte je 222 dinara. Mogu ja da pozovem sad posebno penzionere? Dakle, parovi koji 500 dinara odvojite od penzije i baku, gospođu, neću, ne mora baka, ali gospođu, lepo u voz, 2 sata pričate, gledate. Voz ima idealnu brzinu. Nije ni suviše spor da čovjek izludi, a nije ni suviše brz pa da ne vidiš ništa. I lepi su te krajolici gde se nalazi pruga. Dakle, uživajte. Može tamo nešto, tu ne može da se popije nešto. Poneseš soki. Može, ima bife. Da, imate bife, tako da putnici mogu da se relaksiraju, popiju kafu za ta 2 sata putovanja. Povratak iz Karlovaca je 18:45, tako da je u 21 čas, oko 21 čas voz u Beogradu. Taman na seriju. Taman ste stigli na seriju, ništa niste a dan prošao kao u snu. Divno jedan aranžman, jedan izlet za porodicu. Ovim putem želim da napomenem da Srbija voz za vaša 2 najbliža gledalca deli besplatne 2 karte. Za koji razred? Za drugi. A mogu ja sada da kažem da ta 2 gledalca u stvari može da bude jedan gledalac koji će da povede gospođu? Apsolutno. Vaša odluka. Znači, moja odluka je pala na jednu gospođu ili jednog gospodina koji će da povede svog para. Dakle, i zaista bi voljela da to budu penzioneri. Veruj, prvo zato što će se setiti onih vremena kada su ti vozovi išli bez granica i bilo kakvih potreba za pasošima i ličnim dokumentima mnogo dalje. Ja bih čak i ponela ono kao nekada pila u krpi, pa... Suviše kratko za pile. Ma stići ćemo to kad se podeli bare na jaja i pile, meni to prosto tako mi nekako, tako mi je došlo. Hvala vam puno, samo vas molim da ponovimo datum. Znači, svake poslednje subote u mesecu voz romantika saobraća do Sremskih Karlovaca. Ukoliko bude neke druge relacije u pitanju, Srbija voz će blagovremeno obavestiti javnost, a za sve detaljne informacije možete pogledati na našem sajtu www.srbvoz.rs kao i na Facebook stranici. Pretpostavljam da je neko već zvao, karte nisu kod nas, karte mogu da podignu? Na šalteru u stanici Beograd. Znači, ne morate da dolazite do retenzije, dođite lepo pre 9, javite se na šalter, predaćemo ime i prezime i molim gledalca koji je to dobio da nam se javi, da nam priča kako je bilo, a ja već vidim. Hvala lepo.
Hvala vama što ste bili gost. Hvala puno.